Starleta Aleksandra Aleks Nikolić je otišla u rajski vrt gde je plakala zbog toga što su njen dečko Filip Car i njegova bivša devojka Maja Marinković opet komunicirali. Aleks nije mogla da dođe sebi nakon što joj je Filip opet dao povoda za sumnju da će je prevariti. Za drugar Nenad Macanović bebica ju je saslušao i posavetovao, ali joj se i požalio zbog situacije u kojoj se on našao kada su se pomirili njegova bivša devojka Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola. Ja ne mogu da verujem šta ja sebi dopuštam. Šta ja da radim kad sam sve si asterisk asteriskla. Sve sam si asterisk asteriskla što sam mogla sa j, asterisk asterisk ti, plakala je Aleks. Njih dvoje će se posvađati za mesec dana, pa će krenuti opet u situaciju sa mnom. Da li ću ja moći da se oduprem, vidjet ćemo. Ona će opet da ispadne najgora, a ja budala, reako je bebica. Znaš ono kada neko vidi da te ne interesuje niko osim njega, mene niko u kući ne zanima. Zvezdani Marko je budalaština što sam povezivana. Vidi da može kako hoće sa mnom, rekla je Aleks. I koristi, kao i Zola. Samo što Miljana trpi i trpi. Vi ste to prihvatile i sada trpite, rekao je Macanović. Ne mogu ja bez njega, rekla je Aleks. Ti misliš da je meni lako. Kad legnem, hoću da crknem. Najidealnije mi je kad su tamo, a kad dođu u kuću, bit će haos. Ona će da vidi šta on radi, a meni će da bude teško, rekao je bebica. Umorna sam, ne mogu. Kao da sam ceo život tuđa sreća, je asterisk asterisko mamu. Prošle godine ušla u vezu sa Dejanom, zavolela sam ga. Ajde njega leči, ja sam njega lečila. Sastavljala sam ga ni od čega, bukvalno. Ja sam prolupala bila jedno vreme. Dovedem se u neko normalno stanje, ajde. Ne znam više šta bih rekla. Ako sam prema tebi full korektna, ne znam, da li neko može da nađe zamerku na moje ponašanje. Uradim šta uradim, zbog tebe, mislim nije zbog njega, ali je on isto neko ko je bio tu, saučesnik. I onda sada radiš stvari za koje ti pričam svaki dan, nemoj, nemoj, nemoj. Tebe vuče da to radiš. Milica, Maja, plakala je Aleks. Što ste sedeli tamo kod Maje, pitao je bebica. On je hteo, loše mu je. Ona mu donela led, oni se raspravljaju, rekla je Aleks. Prvi put kad se budete rastali, on će da ide sa njom da tera inat. Zvezdan ti je isto to rekao, rekao je Nenad. Ja ne mogu da izdržim ovo, napravit ću haos, a neću to, jer znam da to svi žele, rekla je Aleks. Ja ne znam kako se ja kontrolišem, rekao je Nenad. Da li meni neko namerno radi ovo? Što on meni ovo radi, ajde objasni mi. On se igra sa mnom, 100%, rekla je Nikolićeva. Što nije Zola uhvatio drugu devojku da priča sa njom, nego baš Anitu. A, rekao je bebica. Jao bebice, izludećeš me ovako, rekla je Aleks.